Sa ponosom možemo da kažemo da ćemo u ovoj sezoni koristiti Noblex optičke nišane. Za sve koji ne znaju šta je Noblex, siguran sam da znaju šta je Dokter. Tako da, ovo je firma koja je nastavila posao Doktera. Kao što vidite ovdje, dobili smo njih par optika, par dvogleda, jedan jako zanimljiv durbin. Mislim da će ovo biti jako značajno za ove love po planini, s obzirom da ima 24 puta zoom. 8-24. Od 8 do 24. Tu je također i daljinomer koji meri do 1000 metara. I sad još je rano da sve ovo, da ne kažem, hvalimo, pošto još nismo probali, ali nadamo se da ćemo ubrzo imati priliku. Siniša će tu biti zadužen za montažu. Pored Noblexa, kad smo već družimo sa Nemačkom, tu je firma EAV, koja nam je poslala montaže za sve ove uređaje, a i za neke postojeće optike i stvari koje imamo, tako da nadamo se najboljem. Uskoro sledi montaža i sam test u terenu. Optike su neke srednje cenovne klase, uvećanje 2.12.50, tako da to je manje više to. Dvogled 8.56, za sada na prvu ruku izgledaju dosta dobro. A teren će pokazati svoje, a to je ono što nas sve najviše zanima. Moment kada Rusan odlazi. I Swarovski. Z6. Zamenjuje N6. Ode u penziju. I. Sve pomeri. Baze. Pekšte. Svi 30. Če to moći tako? Ajde vidimo. 10 kamisina. To može tako da bravi, a? Vidi, perfektno. Znači, sila, vidi. Možda su oni to namerno u fabrici tako namesti. Prednji. Ima smisla. Ima jako smisla. Iako je fiksno, dozvoljava štelovanje. I mi da će to držati nulu, skini stavi. 99%. To mi treba. Ali pametno govoriš. A možeš kroz da govoriš. Već ima i treći stepenic. Ako je opravljeno, stiska. Hirurgija. Nik. Ja, Bog zna kako bi ja to odradio. Ne, daj mi što. Znači, već vidim da je optika kompletna izgreba. Ovo je snalaženje. Kad oboravim tablet kući, ovo je snalaženje. E što se toliko klima levo desno? Ovo? Da. Ako ti duo vetak s lijeva, ti ga pomeri ovam, ako ti duo desna, ti pomeri ovam za pogodnje. Kako se na sve misliš, wow. Jedan namešten. Two more to go. Ostalo još dva. Izvam te vaša. Hvala. Tako, da ti
ti ovo zadnje. Logički je da ovako ide. Vidimo, šta naš prevodilac kaže? Šta? Ova ide kontra. Pravo. Kako miš kontra? To je hinta fus. A ne, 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 ne. Gledaj. To je zadnja. Zadnja, zadnja mora da gleda unutra. Mislim da bolje montažu od ovoga od ove gornje sada nisam montirao nikad. Što se tiče prstena. A da je niže, a da je bolje. I da je aluminium. I da je aluminium? A ja, da je aluminium, onda dobro. Čekaj, čekaj, a ino mount? Da, ali ohako. Pogledaj ovo. Vidi ovo. Ti vidiš nešto ispod. Ali to leži? Ne leži, ima 1 mm. Ovo je dno, dno. Znači, ne to je vrh. Je li to čvrsto sada? Evo si gledaj koliko. Da što to tako klik, klik, klik? Zato što loše vrata. Pa loše vrata. E sad ono što me posebno raduje. Dobit će moj mini Mauser. I montažu i optiku. Optik. Da. To je pravljeno za njega. Ko se li je? Ne ćeš ti znati ovo neko misliš? Kako švabama to da izmere pokte, ja ne znam. Ja vidio, vidiš. Ima kufnica da. Svaki slučaj ne može ništa. To. Verujem u tebe da to nećeš. To ni do mene. Da se to neće desiti. Jer ti imaš sad za to moment ključ. Je to? Je to moment ključ sad za to steza? Mislim, se pitam neko. Koji je 100 euro platio? Kaže da mu je to bila najbolja investicija. Ne, pa smo po 50. Tu sam ga čekao. Tu sam ga čekao. Najviše volim kad kupujem stvari popolno sa njim. Pogledaj sad njegov pogled, ne? Kada je kamer da se vidio, pogledaj ga. Aj brzo, to stegni. Aj namisliš. Aj brzo to stegni da vidim kako će izgleda kad digne. Naopako. Šako je sve. Vraći kamer. Jo, dobro, sve ću dolazim sa 2-3. Sad Joker. Gde su oni lepčići? Ono sad lepčići, ono je kuška u... A ima i ove, i ovde ima vaša sjanta. Evo, evo. Joj, joj. Stigne novi kundak, aj joj. Još samo ono. I to će onda biti to. Dobro.
Gac? 60, 65, 70, 75. Sad je na sredini, ha? Ovo je sredina, to je, pa ne mogu. 3, 4, sad. Četiri puta. Ono u šaku stavim. Da. Da tegnemo, sad je voda da. Pravi za brdsko-planinski lov. Pogotovo sad kad su malo kraće distance, ej. Nemamo baš puno prostora da vučemo. 435 metara. Ovo je 435 metara. Ovo suvo drvo je 463 metara. Nastavno na prvi deo emisije da ste vidjeli ushićenje kad je stigla nova oprema, danas, 6 mjeseci kasnije, smo tu da prenesemo i utiske o samoj opremi, o montažama, o optikama i o samom kvalitetu. Recimo u početku je to bilo dosta veliko uzbuđenje, jer kao i uvijek kad stigne nova oprema, uzbuđenje je na maks, ali sezona je pokazala da je uzbuđenje bilo i očekivano. Ove tri optike smo vodali po Srbiji i uzduž i popreko. Svuda. Svuda i po kiši, i po hladnom, i po toplom. Za sada im nismo našli neku zamerku. Čak smo imali situacije nekih nekonvencionalnih pucanja na malo veće daljine, pa smo čak i dodavali klikove na optici i dalje to sve radilo bez ikakve greške. Ono što bi posebno naveo su dvogledi. Mislim da u kategoriji od 350 do 400 evra, ovi dvogledi su mašine. Ali bukvalno, 8 puta 56, upijanje svetlosti, imali smo lova gde su bili mnogo skuplji dvogledi pored nas, ali ovo je bio izbor i s ovim se lovilo i razlika je bila očigledna. Pogotovo u sumrak. Pogotovo u sumrak, u poslednji sumrak, znači, dvogled od 1500 evra, dve koji ne vidi, s ovim dvogledom se vidjelo. To je nešto što nas je posebno impresioniralo. Pored toga, ovo je, što kaže, najslađa stvar, spektiv, da, 8 do 24 puta 50. Čak smo, ako ste vidjeli jednu epizodu, snimili sa tim, pošto nam je kamera bila na servisu, bila se adapter za telefon i može se snimati, tako da vrlo zgodan spektivčić i kog da, uskoro ćemo ga probati na nekim brdskim terenima. Da, ali stvarno je ostavio izuzetan utisak. Daljinomer, ja sam imao ovih ručnih daljinomera u toj kategoriji 200-300 evra, ali ovo mi se čini sasvim ok, jako brzo izmeri, što je najbitnije ta brza reakcija daljinomera i preciznost, naravno, bez premca, tako da... Zgodan iza džepa, iza da. Sve u svemu, generalno,
nismo našli neke zamerke i, da, i dalje lovimo sa njima, tako da videli ste svi s čime smo lovili pre ovoga, da ovo ne valja, brzo bi se mi vratili na, na staro, to jest ne da ne valja, nego da ne može da, da zadovolji neke, ti nije da, da zadovolji neke naše normalne lovačke potrebe. U drugom planu su nam montaže. Montaže su došle u paketu i sa optikama. Uparili smo i mi sa nekim našim optikama. Pa, šta je najbitnije kod montaže? Dešnji pogodak. I da može ovako da se menja. Što je, na primjer, kod... Kašino, sa ovoj 3.6. Imao sam ja prilike da pucam malo dalje sa njim. Pa, kad smo probali da optika i montaža drže pogodak i dalje. Možda je čak i najbolja situacija ako se ode negde daleko, pa se jedna optika ošteti ili ostane bez nje. U ovom slučaju, dva klika, to je rešeno. Ovdje je bilo dodavanje nove optici 16 kola. Da, i odradila je posao. Tako da, ovo je jedna jednostavna stvar, menjanje optika, dve optike, ista puška, također ima opcije njihovih montaža za retrot nišane. To je ono što ćemo nešto u budućnosti raditi, sad je početak pogonskih lovova. EAV je ujedno i najpoznatiji po njihovim shrank montažama. To je kako ne vode zovu pivot mounts. Da. Ovo je jedan set. Puška za pogon spremna. Zastavim karabin, dve optike, to je jedan red dot od aimpointa i... I noglox. I noglox i puška je spremna za lov. I opet pivot montaža, EAV. Opet brzo je ovako skidanje. I vraćanje nazad. A sem toga, gleda prava. Omiljeni ali vrlo do pojice. Tako da, da mnogo opcija, a što je najbitnije ove montaže, drže nulu. A i optike. A i optike. Pa, za optike se podrazumeva. Tako da, to je to za ovih prvih 6 mjeseci. Mi ćemo ovo da ganjamo još, nadam se, do kraja sezone, a o sljedećeg godina ćemo vidjeti. Sve u svemu, za sam početak, odlična performacija.